Izgleda da stvarno mnogo radimo, pa se ne, ima i rezultata, ponekad i dobrih, nadam se. U drugom delu konferencije ćemo takođe sa kolegama iz Negotina potpisati protokol o saradnji koji mene posebno radi, ali o tome ćemo malo kasnije. Ajde da kažemo ono zbog čega smo pre svega danas ovde. Počet ću onom čuvenom rečenicom. Neću ništa novo smisliti i bolje pametnije od rečenice iz kultnog filma koji je izgovorio Bora Todorović. Dakle, od subote u Zaječaru ponovo radi bioskop. Posle mnogo godina pauze, koja sa nama stvarno nema nikakve veze, koju smo pokušavali da ispunimo i popunimo te praznine gostovanjima putujućih bioskopa koji dođu kad mogu, emituju filmove koje oni žele, kako žele i kad žele. Hvala im i na tome da nije, to, da nije njih, Zaječar ne bi video mnogi hit filmove, ali ipak to je bilo samo privremeno rešenje koje je predugo potrajalo. Više godina smo konkurisali kod države i kod raznih institucija, kod filmskog centra. Nažalost, zbog mnogih nekih stvari, taj broj korisnika kojim su oni davali pare za otvaranje novih bioskopa je bio vrlo mali i mi nekako nismo poslednje tri godine uspeli da uđemo u tu priču. Ali smo evo uz pomoć prijatelja koji su evo pomogli nesebično, tako da Zaječar evo dobija bioskop sada potpuno besplatno, do duše tek ćemo pravu i dobru i novu opremu vremenom nabavljati, ali s ovom možemo da radimo, jer je reč o savremenoj mašini koju smo dobili od prijatelja, koju ćemo se zahvaliti na korišćenje normalno, kojima ćemo se zahvaliti drugom prilikom. Zaječar od ovog petka i svakog vikenda naredno će imati sobstveni stalni bioskop. Subotom i nedeljom jedna predstava matine za decu, po jedan termin, a od 18.20 sati u večernjem terminu, obično domaći i strani hitovi, počinjemo evo najnovijim hitom domaćim, to je film Munja. Munje, u stvari, Munje, opet, je tako beš. Dakle, hvala onima koji su pomogli, hvala svim mojim saradnicima koji su na tome sa mnom vredno radili, ili mnoge teške uslove tehničke trebalo uraditi na brzinu, jer da smo sad propustili šansu i da nismo uradili to što je trebalo, probili vrata, napravili nosače, spojili, napravili ventilaciju, ta mašina bi sigurno otišla na drugu stranu. Oni su to uradili majestralno za nekoliko dana, tako da se ja nadam da ćemo u petak svi moći da kažemo to da u Zaječaru ponovo radi stalni bioskop, što je stvarno, evo, posle ovoliko godina pauze za sve nas velika stvar. A sramota je da Zaječar nema sobstveni bioskop. Ajmo dalje. Ono što nas posebno raduje, to je druga stvar naša. Nedavno smo otvorili muzej, a i galeriju, tako, u zgradi da je nekada bio memorijal Nikole Pašića, pa je to mnogo, mnogo godina pušteno da propada, pao je krov, mnogo toga je sve to uništeno, ali mi smo uz pomoć, to i zahvaljujući razumevanju gradske vlasti i gradonačelnika posebno koji nam je pružio podršku, tu zgradu renovirali u onoj meri u kojoj se to moglo, renoviranje se nastavlja, pozorišni muzej je otvoren za dan pozorišta 2. februara, a evo i galerija je već par puta imala neke programe, ali sutra dan imamo otvaranje stalne postavke. O toj galeriji i muzeju će brinuti ove dve dame za početak, a ja ću ih zamoliti da kažu šta planiraju od sutra, pa narednih meseci, godina, da vidimo kako su im planovi, da vidimo da li će opravdati naše poverenje. Ali pre nego što njima damo reč, ja bih vam evo predstavio naše veliko pojačanje u ovoj firmi, Jelenu Ciganović, koja je jedno vreme radila sa nama, pa eto nije, ali sada će uprko svom redovnom poslu naći vremena, jer ona voli pozorište, a to je i po struci diplomirani organizator. Producent, da. Završila je FDU, ali evo radi u MUP-u, što je lepo, ali će raditi i kod nas. I ja se unapred radujem toj saradnji. Njen otac je bio stub ovog pozorišta i poznati glumac, ne samo pozorišni, filmski, mnogo što šta,
Mi smo, eto, zahvaljujući Jeleni i njenoj sestri, neke njegove sitnice stavili u muzej, sliku jednu. Imaćemo, nadam se da ćemo u narednim godinama napraviti i ajde da ne pričam šta sve još želimo da uradimo, da se tim ljudima i velikanima koji su vezani za ovo pozorište na neki način odužimo. Ali ja joj se zahvaljam rano, jer da ona danas govori, govorit će dugo prilikom, ali očekujemo da ona postane stvarno u narodnom periodu jedan od stubova ove ustanove.